Dečki, Evropska liga je tu, iako smo ju izgubili, idemo dalje, to je to. Hvala na čestitkama, kao prvo. Evo, odigrali smo danas možda malo slabiju utakmicu nego inače. Ne znam, jesmo malo uplašeno ušli ili nešto, a oni su bili, mislim da su bili nabrijaniji nego mi. I izgubili smo eto tri razlike, ali prošli dalje, sve ukupno plus 12. Čestitam dečkima, izvanredan prolaz i svaka čast. Jopa, nije sigurno bilo lako igrati utakmicu koju znaš što se događa nakon što utakmica završi. Pa je sigurno da je bilo u glavi svima tih 15 razlika koje je bilo u Našicama. Malo je teži početak bio, oni su nas malo iznenadili s tom 3-3 obranom. Mislim, nisu nas iznenadili, znali smo mi da to oni igrali, bilo teško probijati. Ali kako je utakmica prolazila, mislim da smo se mi privikavali i da smo dobro to razbijali. Onda smo pojačali obranu. Mislim, mi jesmo na kraju izgubili, ali mislim da je najbitnije da idemo u Europsku ligu normalno i to je to. Tako je. Bešao, tvoj pogled na utakmicu i sve ovo što se ove... I velika hvala navijačima što su došli danas na utakmicu i podržali nas. Svaka čast i za njih. Tako je. Svaka čast.